Gledaš mi, Jasna, ovo da te pitam iskreno. Da. Imaš sad, kako se zove, ne govorim fizički, govorim da. Psihički. Da. Imaš ovo, kako se zove, demijera koji je pažljiv muškarac. Koji kuva, sprema i tako dalje. Imaš ovog Slovenca koji na neki način kao kromanjonost, on, sviđa mi se ovo, stavio neko tu. Šta tebe tu, šta ti tu biraš? Slovena se meni ne trudi dobro, oko mene. Dobro. To je bio za to mene, jeste. To je bio za mene moment, pa ti ja sam nešto i onda malo se iskreno. Ovdje nisam došla. On je onako meni previše kao ništa, on je jučer rekao sviđa mi se fizički. Da, da nije to. Živ, tako mu ponaša ono kod je položiv. I to je to što mene ne privlači. A šta te privlači? Koji moment? Pa, koji moment? Ne, koji moment te privlači kod njega? Pa, taj moment kad sam bila taj dan, snima se malo više odložila, bila mi je okej. Okay. Vanja, lijepo ti je pitanje postavila, ne se razumela. Ne, njoj je bilo u početku okej okay dok su se upoznali, ali je njoj dosadno. Dosadno mi je, znaš, jedino što je meni fali bolje humor, fali mi priča, fali mi to sve. Jednostavno, sve fali premalo je. Samo jedino izgled. Kaži mi, čim si radila ove lokne, one talase one. Dvije potence dok je to ovdje mokre. Okej, da. I da bude mokre. A Demiro, kao prijatelj? Da bude malo uvažno. Ja sam mislila si nekim ovim. Ja stvarno prihvata po prijatelja, problem je da on to ne prihvata po prijatelja, da on to gleda sa druge strane. Pa da, ali mu objasniš? Da možeš da ne, ne bude povređen, da mu objasniš na neki način. Mislim da si je bolje da imaš takvog prijatelja nego ovakvog.